Coco Chanel. Ako muškarac priča loše o svim ženama, verovatno se opekao na jednu, onu koju je najviše želeo. Priroda vam da lice kako imate u 20-ima, život vam oblikuje lice u 30-ima, ali tek u 50-ima dobijete lice kako zaslužujete. Kako bi bila nezamenljiva, žena mora uvek biti malo drugačija. Ne razumem kako žena može izaći iz kuće bez da se malo dotera. Ako ni zbog čega, onda iz pristojnosti. A potom, nikad ne znaš. Možda baš tada imaš zakazan sudar sa sudbinom. A najbolje izgledati što je lepše moguće za sudbinu. Nema vremena za svakodnevnu dosadu. Postoji vreme za rad i vreme za ljubav. To ne ostavlja prostor za neko drugo vreme. Odenite nešto loše kvaliteta i ljudi će se sećati haljine koju ste nosili. Odenite nešto kvalitetno i ljudi će pamtiti vas. Žena ima godine koje zaslužuje. Hteli mi to ili ne, u životu muškarca postoji samo jedna žena. Sve ostale su njena senka. Jedna me mlada žena pitala gde da nanese parfem. Rekla sam joj da ga stavi gde god želi biti poljubljena. Moda je arhitektura. Reč je o proporcijama. Parfem o ženi kaže više nego njen potpis. Nije me briga šta mislite o meni, ja o vama uopšte ne razmišljam. Niko nije mlad posle 40. godine, ali neodoljivi možemo biti bilo kada. Žena se brine o budućnosti dok se ne uda. Muškarac se ne brine o budućnosti sve dok se ne oženi. Sve je u našim rukama, zato ih ne smemo dići.